Пророк Исаија каже: «Растопите мачеве и претопите их у плугове». То је и порука данашњега дана, браћо и сестре. Имамо и страх. Тамо где љубав нема страха. Тамо где је Господ, где је битлејмска пећина, нема страха. И демонске силе беже од битлејмске пећине, а беже и од сваког срца које се преточило у битлејмску пећину. А камо ли силе овога света? Тамо где има љубави нема страха. А још говоримо непрестано како имамо љубави. Бринемо се за своје животе. Плашимо се, наравно, смрти. Чинимо све да до ње не дође. А унутра у битлејмској пећини и у срцима нашим, где лахор мира, љубави и вечнога живота,